malo tremu tu. Ivane, ljudi kažu da ti si budući pobednik. Ajde bre, ajde. Ja sam već u drugom mjestu. Šalim se, nemam pojma, vidite. Šta ti je trebalo? Šta mi je trebalo? Brate, nisam bio u zadruži nikad. Vede se, Ivane. Nisam bio u velikom bratu, nisam bio i u zadruži. Evo sad sam. Da li jedva čekaš? Pa, brate, realno ne. Prvi put sam godinu dana ono na slobodi, posle sam vezao godinu dana, tamo sam ušao u neki ritam života, ono normalno, ali kurac je ovdje. E, možda čekujemo zdravo. Jelena? Jelena možda čekujete kad bude gost ono za novu godinu kad se ulazi i to, kakvi Jelena? Da li će ona izdržati da ne uleti? Oči izdržati. Sad smo se, rastali smo se ono na brzinu samo i sa Bekom, Kjerom i sa njom. Znači nisam mogao. Da li je plakala? A, pobegla je, nisam vidio da li plakala. Ja sam zaplakao i onda sam uletao brzo u auto, stavio načare da sam sebe ne vidim. Da se plašiš Miljanina ulaska? Koga? Ko je to? Ko je taj čovjek? Iz Niša jedna zanimljiva dama. Šta? Iz Niša jedna zanimljiva dama. To je majka tvojeg sina, Željka. Pa ne plašim se nikoga, nikad se nisam plašio, to bar znači. Nema šta se. A Kristijan Golubović? Ma ne razmišljam nijeko. To su mi svi pitali, ono, čovjeka znam, ono, sedeli smo par puta, zašto bi se ja zamerao bilo po mene silu. To nikad nisam radio, niti ću sada. Da li se plašiš batine ove sezone opet? Batine se plašim, ne dam da me niko bude. Ti si kraj batine. Odmah idem tamo kod velikog šefa, idem ono drvo, zagrliću drvo i to odmah napolje, nema. Ko ume psihički da se bori iz lopta, dobar dan. Dobar dan, doviđenja. Da li si čuo sa Marijom Kulić pred samo ozad, već tako je Željko i to? Nisam se tu, nisam tim imaš neke informacije o sobstvu? Nema. Da li si plašio? Ništa, nikako je Miljana, ja da li je dobro. Ja ti žalost, ga prebijem danas. Ja ti žalost, ali nisam. Znamo da si lako za ljubive tu ljubav, znači da ne možeš da se zaljubiš u zadru, si sobstveno ti cijelo svoj život. Ali to što kažeš, možda znaš šta će bude. Ne znam, glupo je. Znaš, ono, ako nešto sad kažem, pa nešto napravim, neko sranje, ne daj Bože. Ajde, Ivane, sad ću poslati, evo, Geroni. Ovaj, tako da idem onako, znaš, prvi put idem, ono, imam cilj, idem tamo da se, ako se to zove svađa, ali ne ono namjerno, nego idemo da se raspravljamo, da pričamo, da imamo, komentarišemo, da isteramo ono na sve na čistu. Za to, seksovi, zaljubljivanje, to me apsolutno ne zanima. Hvala. Volim. Ja sam mora da se jebe, nek se jebe. Tako je, Gerard. Ti si ušao u parodima neko koji je trpeo mnogo nasilja. Nikad nisi uzvratio na nasilje. Nikad mi neću. Nikad nisi reagovao. Na čime si trpeo i čutao. Da li to će biti takav slučaj u zadruzi ili ćeš se braniti? Vidi. Ja sam ozbiljan provokator, to svi znaju. Ne, opet kažem, nenamjerno, ali dobro, ja sam i cirko, to svi znaju dugo. Ne pijem godinu dana, nisam kap alkohola popio. Mislio sam sam ono da ću biti potpuno drugačiji, ali kažu nisam, ti si isti, kaže čak si i bolje, tako da imam svoje kvalitete koje mogu sve pokušati samo i u boljem svetlu. Sa Čako Miki Đurićić da zvučim ono, konačno ja da se pokažem u pravom svetlu, ali stvarno mi to jeste cilj. I zbog moje čerke, i zbog svih sranja, eto, Bog mi dao novu šansu da možda, daš ono, zaključim taj reality život, da izađem onako je potpuno čisti, potpuno i možda i kao pobednik. I, znači zadruga kao ova, za tebe ova, rehabilitacija. A možda možeš reći da. Da, jesi čuo sa Gocom pred ulazom? Evo malo. Jeste, sve okej. Dobro. Kako je Lena? Lena, dobro, sve super, svi dobro, svi na broju, sve super, Gjera tu. A šta ti je Lena savjetovala? Kaže, crko da Bog da šalim, sve super. A da li planiraš da tužiš Miljanu za Željka? Otrđivanje učinstva ili usporavanje učinstva? Ja u životu nisam tužio nikog. A kako? Jutro mi je opet palo na pamet, tužim jednu novinu koja je onako lupila, ne znam zašto je to Tamara Drača rekla tu rečenicu, nisam izgovorio, žena je napisala morbidno nešto, sam rekao da želim Miljani smrt, da Bog da umrla, ono, tamo posle nisam to izgovorio uopšte, niti ikome želim smrt, može bez znači. A kako misliš ti da se spajaš sa Željkom? S obzirom da je to tvoj sin, tvoj krv. Pitaš, brate, nešto, nemam pojma, otkud znam kako se spajam. Nikako, brate, pa imaš je, tako je, mora da se postoje neke granice, ja ne živim s tim detetom, šta da radim, tako je, kako je, brate, može samo da bude neka relacija, onako, dovoljno dobra da nikome ne smeta i... Evo ga, Gjera, teoretiča, zavere, možda mi je... Dete liči na njega, 100%, brate. Masterovo, i na Gjero liči... Ne priznajem očinstva. Idem, ajde, moram... Za kraj samo još jedno pitanje, da li se plašiš da će sad ovo to učešće u zadruzi da ugrozi tvoju vezu sa... Jelenom. Devojkom, to jeste da će možda da pronaći nekog drugog muškarca? Ne, veruj mi da sam pet puta sigurnije nju nego što sam u sebe, kunem ti se. Znaš, trebalo mi mnogo vremena da shvatim kakva je ona žena u suštini. Nije to bitno da će tebe žena
mislim, ima to veze, ali... Ajde, pijemo kada, kafu. Ajde, pijemo kafu. Kad provedeš dugo vremena s nekim svetom, s toj žene koje normalno razmišljaju da im to ne treba, znači to je stabilnost i šta hoće u životu. Promeniš partnera pa se posle kaže, ljudi, žaba je ta kratka, je to slava, Dalila, ovo ono, evo, ugasio se narod pita, sve se stišalo, počinje nova zadruga, više se ne priča o njima, oni foliraju kao rođendan, pičke, materine, sve ludilo, jau, super mi je sve, a u glavi kad uveče legne u krevet... Plaču. Sigurno je nije dobro, znaš, uništiš deo svog života. Fitness ti je i dalje kratak, lako te iznervirati. Mene? Nije gledao tebe nikad. Mene ne može ubijati iznervirati. Na koju temu si najosjetljiviji? Mogu novinare ti ponese u džakove. Šta? Na koju temu si najosjetljiviji? Nemam neku specijalnu. Ti si rekao... Nemam si bukvalno na sve da ti... Nemam sam. Ti si rekao da Dejan nije zaslužio da pobedi. Da li ti zaslužiš pobedi? U reality način. Sad ispada kao da sam prvi put u realitiju pa pričam pa, neki gluboći. Pa, 100 puta si bi, ali nikad nisi pobedio. Jeste, ja želim da pobedim, došao sam da pobedim, jedva čekam u zadrugu, to sam gledao i... Daj, mislim, ne znam, nemam pojma. Zvonar, rekao si da si, eto, bez alkohola već godinu dana, izgledaš vas sve ženo, da li ćeš nastaviti taj ritam tamo da potpuno budeš bez alkohola? Da, mislim, i to je glupo sad da vam ja nešto obećavam i da vas ubeđujem u nešto što možete samo da očekujete i da vidite šta će se desiti. Možete da navijate da bude suprotno, da bi ja bio gori, a ja ću se trudim da toga ne bude, da bi bio bolji, ali iz svoje perspektive sada, znaš, ja sam do sad 5 puta miliona situacija da ponovo pijem i nervoze i svega, ne zanimam, to ja sam s tim raskrstio, čao. Ja sam sad mi je jedno pitanje došlo. Često se dešavaju zadruge kada ljudi naprave greške, zadruge da uvedu njihove partnere. Kako ti dogovor sa Jelenom? Nemam dogovor, apsolutno. Ona ima realno sređen svoj život, ima super posao u kome samo napreduje i treba da napreduje, ima svoje planove za budućnost. I prezadovoljna i radi ono što voli, tako da uopšte nije. Ona, ja, mislim, ona je žena i ulazila, dobro se pitanje postoje, ona je čak i ulazila više puta zbog mene, jer sam ja insistirao i nisam mogao, ali mislim da smo sad dosegli taj nivo da ono, ona kući, a ovde... Znači ona neće ući u zadnje? Ne, nema teoriju. Hvala. Znači ne postoji ni mogućnost da uđe i da ostavi psa, niti da napusti posao od ne znam zbog koji par. Ja radim svoj deo posla, ono svoj deo. Ljudi, čao, hvala. Hvala. Jesam popustio nešto? Jesam sad još. Aha, i ja. Došla na red. Ne, ja hoću vodu. Došla na red. Ne, ja hoću vodu.